Dobar dan. Dobar dan. Kako ide, majstere? Evo, dobro. Malo da. Voda za piće. Dobro za piće. Voda je baš dobra. Evo, ako probajte. Si pio, sklani se da pijem malo ja. Evo, probajte. Aj, mrzdi se malo. Ohoho. Oho. Kad će da vidimo. Prava planinska. Planinska. Iz kamena. Dobro, ajde još jednu scenu.